Pozdrav za dvojicu Spider-mana. Spider-man. Imam veliki problem. Ljudi mi kažu da nikada neću moći da se oženim jer sam puno ljubomoran. Dok sam ranije bio obuzdovan, imao sam puno devojaka i recimo one počnu da se dopisuju sa svojim drugom, a meni želu da se okrene i napravim problem i tako dalje. Sad piše, drugo mi kažu da sam bolestan, da idem kod psihijatra. Kako da izlečim taj problem? Šta da radim, gospodine Petroviću? Dragi prijatelju, evo odgovora od Spider-mana. Znači, nemaš ti problem, nego imaju problem, problem imaju ovi tvoji prijatelji buzdovani. To što si ti ljubomoran, to je normalno. To znači da nisi skroz zglajzno. Kod ovih buzdovana, on ima devojku, odnosno švalerku, i on sa strane gleda druge mučenice, a ova njegova devojka, švalerka, ona gleda druge buzdovane. I to je normalno. To je u demokratiji ili satanokratiji normalno. Onda oni idu zajedno na svingerske žurke. On ide sa svojom devojkom, drugi buzdovani dođu sa svojim devojkama i onda tamo ko koga stigne, orgijaju i tako dalje. I niko nije ljubomoran. Tako smo sačuvali našu vezu. Možeš da čitaš ovim goveđim portalima koji promovišu takve gadosti. Tako da tvoji prijatelji, po znacima navoda prijatelji, su buzdovani s kojima ti ne treba se družiš. I ne treba se družiš sa tim kamenjarkama. Nego trebaš da se dovodiš u red, prijatelju, da radiš nešto korisno. I onda će ti Bog poslati dobru devojku za koju nema potrebe da budeš ljubomoran. Jer ona se neće dopisivati s nikim, s nikakim muškarcima. Razumeš, niko je neće namigivati. Neće se šetati u miniću. Razumeš da se buzdovanje okreću za njom, pa da ti budeš ljubomoran, ona će da pokriva svoju lepotu. Kaže, hoću bre više da se ženim, ali ovakvu devojku ne želim. Pa ne možeš se ženiš kad se nisi doveo u red, prijatelju. Moraš se dovedeš u red. Viš da si problematičan, viš kako ti je društvo, viš s kim se ti družiš. Ti se družiš s buzdovanima koji se tebi smeju. Sad ćeš ti sa njima. Sad dođeš među pametne ljude. Tako da imaš problem, prijatelju. Da se dovodiš u red, da se sklanjaš od tih diabolika i da kreneš nešto korisno da radiš, da pokrećeš neki biznis, da se družiš s pametnim ljudima, javi se Vukojici Sandiću, javi se pametnim ljudima, poveži se s pametnim ljudima.